Sad, još malo. Vaši odgovore koje vi dajete, realno nisu sasvim, to je sastavni dio vašeg karaktera. Na osnovu vaših odgovora, da je neki poznat koji sam razgovorimo, samo na osnovu vašeg odgovora, on bi rekao sve o vašem karakteru. Zato što karakter koji se formirao definiše naše razmišljenje. Mehanika definiše naše razmišljenje. Ovo je već naše razmišljenje. A ovo je čisti karakter. No kako se... Pa šta misli? Naravno, pa znaš šta misli? Ili karakter? Ovo je već naše razmišljenje. Probajte da se oslobodite svog karaktera. Kad ovdje nešto radite, kreirate. Nastavljamo maltretiranje mene. Poslije ćete vi vidjeti, jer ću dati vam zadatak vama. Interesantno. Ja, kao Arkanđelika, koji ima te krila, ta krila, kombinatorika, silver, nije bitno. Koje nije jasno zašto pomaže ljudima i da li je to pomoć. Interesantno. Niko od vas ne da ste, nego ne padne ni na pamet. A da li je to pomoć uopšte? To je jako važno da padne. Ali nikome ne pada. Znate zašto? Zato što karaktera nema. Se podrazumemo. Ok. Šta ja volim da jedem? Da ja uopšte jedem. Grošće. Pržene jaje. Ne jedete, ne jedete. Ma da, nego ga nekao ruber. Borovnici. Ne. Grošće. Da li ja jedem ljude? Ne, gadi sam. Zašto ne? Moguće. Pogledaj vašu fasu. Gledaj se kako vi izgledate. Vi se slažete da su ljudi stvarno za jedu. Vi znate i ja se slažem. Puni infekcija. Ljudima, to nije zdravo. To je čista hemija. Čista hemija. Okej. Čudno pitanje. Kog sam pola? Ako imam pol? Ne. Muško. Znači, adaptabilno. A niste mi pitali nikad smo govorili o konju. Nisam ih sklopila. Ime muško, onda pretpostavljamo ste muški. Da. Niste rekli Marija Magdalena na tebe neku ženu, da ste nam dali kao primjer nego. Pretpostavili smo da ste muški. Dobro. Nemojte nam zapiti. Ajde sad ovako. Svako od vas ima, sigurno sam, nekoga koga ne voli, eventualno mrzi, ili smatra za lošeg čoveka. Ne sad, kući. Probajte, bez obzira na vaš karakter i stav, izanalizirate njega bukvalno sa druge strane. Naprimjer, da ga voliš. Naprimjer, ja volim njega. Zašto je njega volim? Apsurd. Nećete verovati. Vi ćete naći mali milion svojih sobstvenih razloga koji ćete sami iskreirati. Znači, moguće. Jedino što vaša svijest nikad to tako ne radi. Znaš zašto? Ne. I gotovo sam. I stopira se proces. I širina ovolika koji ima svijest se sužava na jedan banalni karakter. On je aljkav. Upetno. Aljkav karakter, zato što mama kaže i onda ovaj čovjek je aljkav. I ta klasifikacija, ne kažem loše i dobro, ali taj moment njegove aljkavosti sasvim dovoljan da tvoj kompleks koji se zove karakter proradi i ti ne dozvoljavaš analizu. Ljudima je i u govnima ima vajde. Ali da bi ti našao tu vajdu, treba da kopaš, da se kopaš u govnima. Hoćeš da nađeš dijamant, onda spremi se da kopaš u govnima.
dijamant, neće sam kući doći. Kopaš. Znači, ako si mudar, treba da promeniš svoj stav prema golfu. Niko ne kaže da voliš, obožavaš golf. Ljudi su ljudi, oni su takvi kakvi jesu. A kakvi su? Da bi ti mogao da razumeš ljude, ti treba da budeš neutralan. Automatski menjaš svoj karakter ili automatski trudiš se svesno da ne zavisiš od svojih navika. I u odnosu na to, zamislim, hoću da imam veći auto. I uporediti ta dva imena. Mislim, nikada ne urediti. Drugari, da prigadamo kraj 9 sati, vi ste umorni, ja kao konj umoran, valjda. Utra letim. Konj? Jeste ga pitali? Pitaj mene. Pitanje, molim vas, bilo koja. Najša šalje. Moj zaključak. Sada je pravo vreme. Da možete sami sebe da formirate. Zato što raspad sistema, raspad i vašeg sistema. A to se zove eventualno sloboda. Koristite narednih 20 godina. Ne mogu da kažem da vaše ljudi će biti srećni, a sigurno će biti mnogo interesantni. Od velikog kauča, velikog televizora i komšije koji je bogatiji od vas. I mobilnog telefona. Da, mobilnog, ne treba otkačivati mobilni telefon. Da bi ti našao dijamant, treba da kopaš gol. Ali treba da znaš šta je gol, šta je dijamant. Pitanje, drugari. Violeta, pitanje, drugari. Šta ti je da te željevo crno? Nemam. Rosita, šta hoće Violeta da pita, ne znam? Mogu ja nešto da pitam? Da. Jel može onda uopšte svest da se promeni i se proširi ako karakter ne može? Ne postoji širenje svesti. Pa mislim ne širenje, nego da se gledaju druge opcije ako karakter to ne može. Prvo, jako važno, koliko god ona iskoristila reč koja je automatski upeći, nema širenje svesti. Svest je kombinatorika. To ti je integralno. Ne postoji takav organ svesti. To je integralna forma, kako, to je kao umjetnost, kako ti koristiš sve ovo što se nalazi, to se zove svest. I sada tvoje pitanje, da li se svest može promeniti? Pa ako je karakter... Ako postoji karakter koji kao ograničavajući kategoriju. Da mogu sve te Apsolutno da, ako ti vežbaš tu svest. Ali pojete u tome, mi kad kažemo svest ljudi, oni automatski to shvataju kao materijalni element. Meni svest treba da bi zaradio više. Ne radim što... To je jedan segment mali, važan, ali nije mali segment. Meni svest treba da bi razumeo kad će doći moj kancer. A to je važnije od onoga što ćeš biti bogat, znaš. Ne da bi pripremio, možda ćeš uticati. To je moguće, što da ne. Ako ja mogu da utičem, to ne bi vi mogli. Ali da bi ti mogao čak da priđeš, treba tako da se postavi pitanja. A pitanje je svesno, znači svest je ta koja će integralno formirati to pitanje. Sistem momentalno kreće u traženje odgovora. Šta god vi mislite, mašina, vaš kompjuter, pristupa ka analizu. On krene da googluje. I on ima ovo. On krene da googluje i da bere apsolutno sve što je vezano za to pitanje. I ti sačekaš, to malo pre smo sačekali, onda će biti pad, možda čak i temperature ovako, će se stvoriti u vazduhu, u to vreme vi ne mislite. Vi downloadujete. Ne vi, vaš sistem downloaduje. Kad imam moji ljudi koji bili kod mene, znaš, ja treba njega napišem moment, kako se zoveš tako i tako moment. I onda zato normalno čovjek šta ovo je radi. Čitam knjigu, šta radi? Ne sad znam. Ako može kompjuter što ne bi mozak koji ima više ćelije nego svi kompjuteri na svetu plus zvezdana mislim u našoj galaksiji. Niste koristili nekaj potencijala, ljudi moji. Oni rade non stop, ali vaša svest nije prisutna. Zašto ona limitirana?
sve se legitimira karakter i sve se potpuno isto stvar. Sve se formira na osnovu karaktera. Ovo je mehanika, ovdje je ručni proces. Svojom svešću menjamo karakter, automatski modifikaciju svesti. Još